Stigli smo u Niš, divan grad poznat kao kapija istoka i zapada. Južnjački temperament i gostoljubivost, pa i znanje, je ono za što se mi uvek vraćamo ovde. Iz ovih stopa krećem u potragu za takmičarima, nadam se da će neko hteti da se igra sa mnom. Pre toga, moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je... Štoperica. Nikog nisam uspeo u katakombama da nađem da si igramo kviza, tako da ništa. Idem dalje, idem Vizantijskom ulicom da vidim da li će neko hteti da se igra sa mnom. Legenda kaže da je Vizantijska ulica delila istočno i zapadno Rimsko carstvo. To uopšte nije tačno, ali zato se zove legenda. Tako da, ljudi moji, ništa, idemo da vidimo. A ovde bar toplije. Idemo posle vozićem do kraja. Mnogo se pešačilo. Evo, da. Kao? Da se švercujem? Ne. Dobar dan, dobri gospodine. Dobar dan. Ja se izvinjam ako vas uznemiravam, ja sam Uroš. Ja sam Uroš. O, ime! Drago mi je, gospodine imenjače. Možemo na ti? Možemo. Odlično. Da li ti, druže, možda, želiš da učestvuješ u kvizu štoperice? Želim. Pa to ime moje, to mi kaži. Hvala puno. Hoćemo da nađemo pomagača. Možemo. A, usput možemo da porazgovaramo o pravilima. Jesi nekad gledao ranije kviz štoperice? Jes. Dobro. Ti se sviđa? Sviđa mi se. Pa nije loš, nije loš. Znaš sva ona rešenja, pitanja? Znam. Ili kako kad? Pa, mogu bi još jednom da ponoviš ako ti nije teško. Hoću. Sad ću ja sve da ponovim pravila, tako da laganeza. Dakle, ovako. Mi smo sada u rundi broj 1. Tražimo pomagače da pomognu za ova tri laka pitanja. Tako da, posle toga, zagarantovana suma je 3.000 dinara. To niko ne može da ti uzme. Idemo onda u rundu broj 2, proverimo znanje i molim lepo. Ali može da nam pomogne samo onaj ko se boji insekta. Ko se plaši nekog insekta, može da nam pomogne. Dobar dan, hoćete da nam pomognete možda slučajno? Imate sekundić jedan. Ništa, dobro, hvala, hvala. Hoćete vi, dobri gospodine? Poštovanje. Može on. Može, možete zajedno. On je malo mlad. Da vas pitam samo, da li se možda plašite insekta nekog? Ne. Ni jednog? A ni jednog. Baš ni jednog. Pa, pauka ne to. Pauka ne, a možda neke ose, pčele. Nismo pčelari. Neke bubašlave, onih malih zelenih buba što ne mirišu lepo, što zuje. Ne. Smrdi bube. Ništa, smrdi bube. Ništa, vi ste onda hrabri. Držite se onda, idemo mi dalje, idemo dalje. Ćao, jel može pomoć? Može. Divna dama, pa hvala. Da li se možda plašiš insekata? Nekih. Nekih, da. O, super, super. Pazio se, kaže, sok od isceđenog limuna i vode. Kako se naziva? Limunada. Sigurno? Jesam. Nije voda limuna. Izvini, šalim se. Divna si, limunada se zove, izvini, molim te. Hvala ti puno, pomogla si nam mnogo. Odo smo dalje, pa se vidim, uživaj u danu. Vidimo ti, čao. Živjela, hvala. Divna, divna danica. O, kakva ekipa sad prilazi. To je, samo što se oni ne plaši ničeg. A i to je realna priča. Možda će da sad... Gospodo divna, može pomoć jedna? Da pomognete gospodinu Urošu da ode u rundu broj 2. Samo me zanima da li se neko od vas možda plaši nekog insekta. Ne mora puno, samo malo. Malo? Malce! Ovo lice. Komarca. Komarca, to! A da li znate kako se na slovo P naziva pod od lakiranih komada drveta? Parket. Parket. Pa točan odgovor. Hvala vam puno, izvinite na smetnji. Živi bili, prijatno. Odlično, kako se vam gospoda pomogla. Divni su, ništa, idemo dalje. Evo pa jedna fina ekipica. Ekipica, hoćete da nam pomognete? Naravno. Septom u razini, hvala vam puno. Samo me zanima, ko se od vas najviše plaši nekog insekta? Maja. A, Maja! Ne, ni jednu, ni komarca. Bilo koga se neko od vas bar malo plaši? A, da. Realno da, realno da. Okej, okej, sad mene zanima. Iz kog grada je OFK Sinđelić? Šta mislite? Niš. Pa to, brate, iz Niša, tačno ovo. Gledam ko će kada, hvala sve puno. Najlepše. Oba, dobro, neka, neka. Oviđaj. Hvala vam. Uživajte u danu, vidimo se sve najbolje, prijatno. Odlično. Ime moje. Pa mi smo prvu rundu pokidali. Da. 3.000 dinara za garantovana suma, 3 tačne odgovora, divan dan i mi sad lagano idemo k rundi broj 2. Može? Može. Ajmo. Hvala, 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 divni publikume. Ne kažu džabe, dva su loša, ubila Miloša. Samo ne bude dva su loša, ubila Uroša.
ali tu je ime moje i ja. Spremni smo da odolimo sve na šta bace na nas. Tako ime moje. To mi kaži. Spreman si, reče mi? Spreman. Tako da evo, zvanično, dobrodošao u rundu broj 2. Ajmo da se igramo kviza. Sve spremno? Jeste, jeste, jeste. Okej, okay. Prvo pitanje za Uroša glasi. Drugi naziv za vetrobransko staklo na kolima je... Šofer šajbna. Motačan odgovor! Šofer šajbna, šofer šajbna. Pretpostavljam da si vozač? Nisi. Nisi, stvarno? Eto, čudno, da, pa ali super, dobro, dobro, dobro. A supruga ili buduća ona supruga? Ima položeno, ali... Ali slabije, mislimo, vozi. Pa dobro, nije što kaže suda, može peške, pa, brzo se stigne, jasne. Aj lepo i šetati. Pa zato imaš dobru liniju, pazi što šetaš. A ne, mi sedeli se svi, sve ode u butinke. Ovo je super, bravo, znaš, tačno. Hoćemo na pitanje broj 2. Može. Okay. Restartujemo štopericu, pitanje broj 2 glasi. Kako se naziva tehnika uređenja gradova na osnovu estetskih, higijenskih i praktičnih potreba stanovnika? Vreme sad. Nauka. Jeste. U stvari, to je više tehnika. Tehnika uređenja gradova. To je tehnika uređenja gradova. Može tvoja pomoć. Može pomoć, zaustavljamo štopericu. Ja ću ponuditi, ja ću dati evo, jednu asocijaciju. I mislim da ćeš znati posle ovoga. Znači ovako, pazi. Kako se naziva tehnika uređenja gradova na osnovu estetskih, higijenskih i praktičnih potreba stanovnika? Počinje na slovo U. Znači urbanizam. Mi smo uroži, onda je... Urbanizam. Pa urbanizam je tačan odgovor! O, kako nam gospoda ulazi u kadar neka divni gospodin. Divni gospodin, nema veze, volimo publiku, volimo. A i mi stvarno bez obrazni, ovdje smo stali na sred mosta, ne damo ljudima da prolaze. Svaka čast, ime, urbanizam, tačan odgovor, idemo dalje, okej? Okay? Može. Restartujemo štopericu, tu je novih 20 sekundi. A pre nego što pročitam pitanje broj 3, pitaću te šta radiš, čime se baviš, imaš neki hobi, jel stižeš, mislim od svega? Pa, hobi, sport, bavim se, radim u biblioteci. O, divno. Divno. Dakle, daj da vidimo nešto o književnosti, jel ima, to ćeš da pokidaš onda 100%. Odlično, odlično. Evo, sljedeće pitanje je geografija. Ali u tim knjigama ima i geografija, verujem, pa se svašta nešto nauči. E sad, mene zanima. Sa koliko zemalja se Srbija graniči na istoku? Vreme sad. Na istoku? Jeste. Dakle, na istoku sa koliko zemalja se graniči Srbija? Sa Bugarskom i sa Srbijom. Sami sa sobom se graničim. Sa Bugarskom i Rumunijom. Da tu mu je konačan odgovor. Dva, da. Konačan odgovor. Ma svaka čast, tačan odgovor, dajte aplauz! A, bili su pogledi ovdje, Uroše, nemoj da mi zezaš Uroša moga. Da, ne, sve okej. Okay. Dve, lepo, Bugarska, Rumunija, reče ime moje, prihvatamo, bravo. Restartujemo štopericu, tu je novih 20 sekundi. Idemo sad, idemo malo na ovaj, moj reon, što se kaže. Pitanje broj 4 za Uroša glasi. Koji glumac je režirao filmove Hrabro srce i Stradanje Isusovo? Vreme sad. Mel Gibson. Jesi siguran? Definitivno. Ma definitivno, ovdje su aplauzi, tačan odgovor. Mel Gibson, čuveni glumac, a je dobar reditelj. Čak mislim da je on režirao i pored ovoga Apokalipto. Znam da zadnji film koji sam gledao da je igrao je Deda Mraza u Fatmanu. Znači, vre ljudi da mraza, ali film je za starije, znači nije, znači ozbiljan je film, pogledajte, nije loš, Fat Man se zove. Super, svaka čast. E, sad ovako, pretposlednje pitanje za tebe glasi. Američki svemirski program Viking bio je zadužen za istraživanje koje planete? Vreme sad. Uzo bi pomoć pretraživač. Da pretražim, ajde, zaustavljamo štopericu, dajte vamo pretraživač. Da vidimo da li će nama Google da pomogne. Jer dugo nije rečeno da ko nema u Google, ima u Google. Yeah! Kako si rekao Viking? Dakle, ovako, Viking, američki svemirski program. Američki svemirski program Viking bio je zadužen za istraživanje koje planete. Ajde da vidimo ime, da li ćemo naći za 20 sekundi. Šta kaže tu, Viking, koja planeta, koja planeta? Mars. Kako? Mars. Mars, tačan odgovor, Mars, bro! Bro,
odgovorio. Bravo, Google, bravo, ime, svaka čast. Marsa, Marsa je tačan odgovor. Idemo dalje, može? Do kog smo pitanja stigli? Došli smo sada do posljednjeg pitanja za tebe, ime moje. Znači, koliko ja se sećam, ti si iskoristio dve vrste pomoći, imaš preskok i posljednje pitanje. Hoćemo odmah da preskočimo, uzmeš 13 ili ipak da otvorim? Pa mogu da čujem pitanje. Pa naravno da možeš, Alen Sijan, naravno da možeš, ime moje. Samo mi reci, jel pratiš sport? Pa pratim. E pa sad. Zavisi koji sport. Dobro, dobro. E pa sad ja neću otkrivati dok ti ne pročitam pitanje, pa ćemo da vidimo. A posljednje pitanje, ime moje za tebe, za danas glasi. Po kojoj poslastici je nadimak dobio stadion Alberto H. Armando u Buenos Airesu? Vreme sad. Po bombonjeri. Tačan odgovor! Po bombonjeri, la bombonjera! Bravo, majstore, po bombonjeri, čokoladi stavio la bombonjera, dobio ovaj nadimak zbog svog karakterističnog oblika, jer je jedna tribina ravna, dok se preostale tri tribine uzdižu visoko u krug. O, ime moje! Šta drugo reći osim svaka čast! Maksimalan iznos, ljudi moji, dajte aplauz! 15.000 dinara! O, boga mi! Sad mene samo zanima, ne da li si ti zadovoljan, nego da li je dama zadovoljna tome? Mora će da bude. Mora da bude. Maksimalan iznos, molim te, Uroše, samo prebroj, da vidimo da li je tu sve kako treba. Važim. Ohoho, ne, ne, ne. Bum, šakalak. Svaka čast. Svaka čast tebi, kakvi pokido si ovo. GB, u zdravlju da potrošiš novac. Hvala. Vidimo se nekom drugom prilikom. Svaka čast. Bravo za ime moje, za Uroša, koji je osvojio maksimalan iznos, 15.000 dinara. Pa, Uroš, šta da vam kažem. A ljudi, ako hoćete da ponovite uspeh moga imenjaka, dođite, čekam vas. Idemo dalje. Krećemo u potragu za potencijalnim takmičarima. Da li će imati sreće, ljudi moji, nadam se. Divan dan, sunčano je u divnom Nišu, tako da mislim da neće imati problem. Druže, poštovanje! Izvinite, molim, tako te uznemiravam i prekidam u nečemu, ja sam Uroš. Ja sam Aleksa. Drago mi je, Aleksa. Vidim tu da nas nešto gledaš, pa ne znam da li bi možda želeo da učestvuješ. Pa može, što da ne. Aleksa, bate moj, možemo na ti? Naravno. Hvala ti puno, imaš 18 godina? Imam. A to mi kaže, ništa nas ne sprečava sad da se ti ja družimo i odgovaramo na neka pitanja. Da li si je ranije gledao možda kviz štoperica? Jesam. Jesi. Znaš da imamo prvu rundu sad, tri pitanja. Da. Da ti ne odgovaraš, nego tražimo pomagače. Da. Zagarantovana suma 3000 dinđi. Da. Pa da vidimo šta ćemo u drugoj rundi. Može? Može. Ajmo onda da krenemo da vidimo da nam neko pomogne. Gledajte kako ovdje su se divni ljudi, šetaju. Taman su nam došli da ih pitamo neko pitanje ako može. Poštovanje, divna damo. Poštovani divni gospodine, drago mi je gospodin Bratislave, molim vas, samo ja moram vas nešto da pitam, ali prvo zanima, da li ste nekada negde poranili? Jesam. Jeste, odlično. E sad me zanima, teško je, kaže, u kom gradu, a mnogo je lep grad, se nalazi aerodrom Konstantin Veliki? Šta mislite? Nišu. Pa u Nišu, tačan odgovor! Hvala vam puno! Pa divni ste, dobri ljudi, hvala za pomoć. Idemo mi dalje, vi uživajte u divnom danu. Hvala vam, prijatno! Odlično, kako smo pronašli pomoć. Sad ćemo da vidimo ko će još da nam pomogne. Burazerče, gde si? Evo. Hoćeš da nam pomogneš, bate? Što da ne? Ja bi da učestvujem oko dobro. Ej, ali već smo pronašli takmičara. Pa može, naredi. Jedino da nam pomogneš, a? Nešto. Pa ajde. Ajde da nam pomogneš, bate moj dobri. Ali, zanimam samo jednu stvar. Da li si nekada negde poranio? Jesam. Jesi? Jesam. A gde? Na pecanje? Ma. U školu, na posao. U školu, na posao. To, to. A da li znaš, plafonjera obično stoji na... Pa, tačan odgovor. Pa, molim lepo. Hvala puno. Živ bio, druže, izvini sad što nisi mogu da učestvuješ, ali... Bit će drugo put. Živ bio, prijatno, vidimo se, hvala. Odlično. Kako ste vi divni, gospodine? Dobro sam. Sve kako treba? Da. Pa to volim da čujem. Eto, to je što tulju, obećao. Obećao sam oću. Bili u augustu. Jel tako je? Pa, tako je, zećam se ja. Nego sad čim završim ovde Poslić, onda dolazi. Baš. Onda dolazi pa ćemo da se družimo. Dobro. To mi kaže, uživajte u danu pa se vidimo. Baš. Sve najbolje. Bože. Lepo, lepo, boga mi. Dobran. Bate, dobri.
Kako si? Dobro sam, vi? Ja sam odlično, mogu ti reći. Super. Če nam pomogneš? Hoću, naravno. Pa to mi kaže, ali me samo zanima jedna stvar. Da li si nekada negde poranio? Pa osim na fakultetu, što često znam ranije da odem, evo i kod vas sam poranio. I kod nas, a čovjek došao ranije da pomogne ili da učestva, ali evo sad je. Pomaže, ali vrh. Super, druže moja, pazi ovo. Kako se naziva tanka cevčica koja služi za pijuckanje pića iz čaše? Može i flaše, zavisi. Jo. Slamčica. Pa je li moguće? Pa tačan odgovor. Pa svaka ti čast. Hvala ti puno za pomoć, živ bio. Onda smo mi do runde broj 2, pa se vidimo. Vidimo se, čao, prijatno, čao, čao. Prijatno, prijatno. A ovo je bilo brzinski, ovo je bilo čarobno. To je to. Tri pomagača, tri pitanja, tri tačna odgovora i nas ništa ne sprečava nego da odemo u rundu broj 2. Može? Ajmo. Divno, divno, hvala, hvala, divni ljudi, kakav gromoglasan aplauz. Hvala ljudi moji, Aleksa, jesi spreman? Spreman. Pa to mi kaže, druže moji, dobro došao u rundu broj 2. Hvala. Pitali smo prolaznike, oni su znali odgovore, sad mene zanima da li ćeš ti znati odgovore na svih ovih 6 pitanja koje sam ti ja spremio. Ja se nadam. Želim ti svu sreću, pa da krenemo s igrom u kvizu. Može? Može. Pazi oko. Prvo pitanje za Aleksu glasi. Kako se na slovo U nazivaju posljednji zubi u vilici? Umjet. Vreme, sad, opa, kako si rekao? Umjet. Ma, tačan odgovor, idemo dalje, nema zadržavanja ovdje. Bravo, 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 majstore, bravo. To je to, restartujemo štopericu. Još se drugačije nazivaju i osmice, mislim, jel kao? Da. Ovaj posljednji zubi u vilici, to je to, umjeci. Jeste mi nikli svi? Jesu. Ja i meni, valjda, sam morao da vadim jedan. Pa i ja sam jedan. Čuti, da, boli, ali kad se pa, mora, nije mora. Teško. Idemo na pitanje broj 2, može? Može. Okej, okay. Gledaš crtane filmove možda? Pa gledao sam nekada. Nekada, a sad ili imaš nešto, ne pa, znam, neki ovo, malo ovako za starije, malo ozbiljnije ili... Pa u zadnje vreme ne. Ne, dobro, dobro. Ali možda se sećam nešto. Dobro, pazi, ovo sad ima jedan ovaj crtač gde se viče jaba daba du. A mene sad zanima, kaže, koji crtani film je proslavio radosni poklič i jaba daba du? Vreme sad. Pa valjda porodica Kremenkovi. Boga mi, pazi. Hoćeš to da bude tvoj konačan odgovor? Da. Tačan odgovor jeste! Kremenko, porodica Kremenko. Neko ih zove Flintstones, tako se zove, jel je tamo u Americi. Inače ih zovu neko Kremenko i Kamenko. Jel, zbog ovaj, dva drugara. I ovaj, to je to, Kremenko i Kamenko. Što drugo ti kažem, svaka ti čast. Lepo si ti to ispratio ovaj, kad si bio mlađi. Pa, sećam se. Hoćemo na pitanje broj 3. Može. Pazi ovo. Kako se zove srodnik slona koji je živeo pre 3.500 godina? Vreme sad. Mamu. Opa. Si siguran? Siguran. Nije Vevericon? Ne. Nije. Mamut je tačan odgovor. Bravo, majstore. Bravo, bravo, bravo. Boga mi, 100% učinak za sad. Svaka ti čast. 20 novih sekundi je tu. Pazi, još 3 pitanja, ali imaš još 3 vrste pomoći. U redu. Okej. Okay. E, sad. Mene zanima, Aleksa, da li ti znaš šta je po struci osoba koja proučava zemljotrese? Vreme sad. Ja mislim da je seizmolog. Da je seizmolog? Da. Da li hoće to da bude tvoj konačan odgovor? Da. Šta misliš, je li tačno? Da. Pa tačno je, dajte aplauz, seizmolog, pa nema šta drugo. Nije somalijer sigurno, tako? Nije. Seizmolog, tako je, svaka čast. Ništa, ćemo dalje. Hoćemo. A kako smo dobro krenuli, idemo u ovom maniru, još 2 pitanja, uzmeš parice i baš te briga. Pitanje broj 5. Istorija, kakav si? Pa, mislim da sam solidan, samo da ne bude neki sad, pa, ne znam, da se ne obrukate. Ako su neki svetski ratovi, šta ćemo onda? Pa, vidjet ćemo, dobro, nadam se. Dobro, dobro, pazi ovako. Pitanje broj 5 za Aleksu glasi. Operacija Barbarossa bila je šifra za invaziju nacističke Nemačke na koju zemlju tokom Drugog svjetskog rata? Vreme, sad. Pa, Rusija ili Sovjetski savez u tom trenutku. Kako čovjek sve zna? Tačan odgovor, evo! To je to, SSSR, Sovjetski savez. Bravo, majstore! I neuspeh ove operacije doveo na kraju do konačnog poraza Trećeg Rajha. Okej. Okay. A, bravo, Aleksa. Bravo, majstore. Restartujemo štopericu. Evo ga, 20 sekundi. Boga mi, stigli smo do posljednjeg pitanja. Velike su šanse, 15.000 dinara. Tako da želim ti svu sreću. Ovo je jedno
Pa, da kažemo muzičko pitanje. A slušaš muziku? Pa, slušam. Imaš neki omiljeni možda pevača, pevačicu, pa, bend? Ne preterano niko omiljen, od svega pomalo. Od svega pomalo. Dobro, dobro, majstore. A poslednje pitanje za tebe glasi. Koliko je bilo članova grupe u kojoj je Michael Jackson počeo karijeru? Vreme sad. Iskoristit ću pomoć da pretražim. Da pretražimo? Da. Okej, okay, my man. Poslednje pitanje, zovemo pretragu, dajte vamo tablet. Hvala. E, tu je Google. Pitanje ću ti ponoviti. Evo, samo ću vreme da vratim 20 sekundi. Pazi ovo, dakle, koliko je bilo članova grupe u kojoj Michael Jackson počeo karijeru? Dakle, boga mi, stigli smo do poslednjeg pitanja bez jedne pomoći, ali nije loše za sigurnost da se uzme na šestom, što da ne, kad je već tu, a pare ne ište, nije preskok, tako da... Može? Aha. Može. Okay, plavo, to. Enter. Evo ga. Enter. Aha, aha. Koliko je bilo članova? Aha, aha, ajde, ajde. Da vidimo... Traži, mili moj, 9 sekundi. Osam. 7, 6, 5, 3, 4 nek bude. A kako si rekao? 4. Ne, nije 4, nije 4, 5. Aleksa, bate moj dobri. Au, koliko mi je žao. Došao si do posljednjeg pitanja bez jedne pomoći i Jackson 5 su nas prevarili. Jesi čuo za Jackson 5? Nisam. Kak, čoveč, Jackson 5. Oni su, mislim, imali veliku, oni su svi, što kažu, ovaj, braća i sestre Michael Jacksona. Onda je počeo svoju solo karijeru, i Jermaine i Michael. Izvodili su numere ritma, ovaj, bluza, soula, funka, kasnije diska. Jackson 5. Ua, ua, ua. Mnogo mi je žao, Aleksa, stvarno. Jesi divan mladić, prepun znanja i zaslužio si ne 15, nego 30.000 dinara. Ali, nažalost, takva su pravila. Ove, dao si pogrešan odgovor. Pa dajte aplauz, ljudi moji, za divnog Aleksu. Ali, nažalost, šta da se radi, za garantovana suma, 3.000 dinđi. Izvoli, mili, molim te samo prebroj. Da li je sve to? Sad će Aleks zato kad ode Gajbi, Jackson 5, sve pesme Michaela da se preslušaju. Živ bio, druže moj. Hvala ti puno što si učestvovao. Želim ti mnogo sreće nastavku ove studija, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Živ bio, mili moj, slobodno možeš izvoli kod našeg reditelja. Bravo, Aleksa. Bravo, ljudi, hvala, ljudi, hvala, divan aplauz. Divni, Aleksa, ali pazite, pomoći lepo koristite. Može ovo da nam se desi. Ništa, idemo dalje. I stigli smo do kraja današnjeg druženja. Štoperica meri vreme za kratku pauzu, a onda se vidimo u nekom drugom gradu. Obnovite malo svoje znanje, možda naletimo baš na vas. Vidimo se.